dragi naš, dobrodošli u nas novi video. Danas je 31.10. Tako. Znači, pitate se kud idemo. Pa idemo bagni na bušnicu, a smo mi dobili poziv od, kako smo davali, osadne izraživati nove. Tako. Evo Ivan se nešto malo večerni. I to sve. Ma i on bi hodao. On bi hodao, jučer smo hodali. Na veće u noći mi smo se smrnili. Jeza je, sad je i ovaj, kak se zove, jesen je i noći, ja tako se ovo promijenio i sat, jedan sat, duže valno spavamo, praću stavi. Tako je kako je i to sve, tako da on će ostati kod bake, nema smisla da ga vučemo sad, a mi ćemo lupiti po prečici, znam jednu prečicu gdje možemo doći brzo do ove Vukovarske, tako da čekim tramvaj, nema. Morat ćemo ići, ti odi koga iza mene jer usko je. Nećemo i zajedno i tako. Dobili smo nove osobne od kako smo se oženili i to sve. Tako da ono, ovaj supruga je mijenjala prezime, a ja sam onda promijenio adresu, naravno sad živim kod supruge. Spavao si da ovo dva i po sata spavao. Pa spavao je, da. Nije spavao. Da. Tako. Evo, bači, čim dođemo bati, budiš na pol hoda i zvakam po kući koliko hoćeš. Da. Po stanu, da. I tako. Tu ćemo sad skrenuti desnu. Nema automobila, možemo. I to je to, ljudi moji dragi. Znači, idemo do bake. Ivana ćemo staviti kod bakiše. I ovaj... Čujete da se malo prepucavati. Tako se nije malo. Ali prepucavati se na zraku. Da. To sam htjela prepucavati, to mi se to svidjelo, nego sam jednostavno morala. Morala sam ga umiriti. Da. Sad se umirio i gotovo. Tako da ono. Da, ono što smo se bili pohvalili u vezi telemaha. Nažalost, zvala me operaterka, nije provučena ipak 5G mreža. Tako da čekaju se repetitori. Navodno, koliko mi je ženskica rekla, doće jedan veliki repetitor u naš ulic. Tako da... Sad treba navodno, ne znam, ili dozvola ishoditi. Ili nešto, tako da ono, ali onda smo mi svi živi najebali, poprostite na izrazu,
jer to je jako veliko zračenje. Tako da će biti umrli, ho ho ho. Tako da, eto. Tako je ženska prilika rekla negdje u blizini Bukovca. Tako da, eto. A druga stvar, ide se posebno. I to sve lagana su mi kolica, ako vidite da ja režem sebi glavu, vidim da to su lagana kolica. A mali še neće sjedi da mi bude teret, tako da, eto. To je takak je. A od idućeg mjeseca neću više kolica nositi, voziti zapravo. Biće i drugačija reprodukcija videa, jer ću manje više ili malo ga voditi ili nositi nešto od toga. Supruga je u visokoj trudnoći i mora mi olakšati. Tako da, ono, sve je to tako kako je. I eto. To je to što bi trebali znati. Tako da, ono, šta drugo reći. Da, eto Ivan plazi jezik i to je to, tako vam je život. Jezik skrivi u usta Ivan. Da, nema Ivan da ti se jezik mrzni, da mrzni. Znaš Ivan, nemoj da ti se jezik malo zmrzni, tako da, eto. Tako je, Bože moj. I to je to što je. Dobivamo puno komentara. Za sada su onako, ajmo reći, dobri. Tako mi je lakše te nositi. A kaj radi? Ništa, sam sad je mirana, ali nizim, pa da nije ostalo moram. A znam, da. Eto, planiramo neko bračno putovanje, sad ćemo vidjeti stvari kako budu stajale, tako ili ćemo ići prije nove godine svakako, ili ćemo ići poslije nove godine, jedan vikend, vidjet ćemo sve, jer kažem, kod ujka je stigla jedna lijepa kuhinja, ne znam kad će se još nekakve komponente za tu kuhinju nabaviti, što nam trebaju, i onda ćemo složiti novu kuhinju. To je to. Šta drugo reći? Tako da. Je to? Bravo. Tako. Da. Ja ne mogu vjerovati te ljude. Mislim, vide zebru, vide se. Ali oni se baš vole svi tu parkirati. Ono to. Nije se na zebru parkirati, ali je malo zebra, ali skoro na zebru. Niti vidiš gdje je zebra, niti ništa. Ja ne znam, ali ti ljudi fakat to ne vidjeli što. Pa nije, gledaj. Da mu haubica ide. Pa je, ali dobro. Može se proći. Ja znam da se može, ali se znaju propisi u ovoj Hrvatskoj. A znam. U ovoj Hrvatskoj se moraju znati propisi, a ne. I drago mi da je Zagrebački holding osmislio onaj auto što očitava za vrijeme vožnje do 30 km na sat, pa su ti frigaj majstore. Inak joj nismo uzeli onaj. Koga? Danas mi ne možemo, tek ćemo moći.
električki, a ne primaj, od elektrije uđe da odnesemo ili pošaljemo. A dobro, nećemo. I tako. Pa, Gundulićina je blizu trga. Ajde, tu na zebru. I to je to. Joj, koliko ima tih stranaca, majko mila. Samo ti stranci. Ja mislim da jedno 5 godina da će Hrvatska biti puna stranica. Da uopće nas Hrvati neće više biti. Sve je puno stranaca, te Nepalaca, pa ovih, pa onih. A i prije je bilo tako, ja znam, kad je meni jedna mlada studentica Gundulićevoj na faksu, ona iz Italije, kaže, išla je na razmjenu učenika i kaže, to je 300 puta jeftinije nego u Italiji. I to ti je ono. To je ono. A, znam. Znam da ono neće. I tako. Evo gdje. Eto, mogli su mi jučer izraditi osobno, pa bi imao poklon od policije. Eto, baš bi bio lijep poklon. Baš bi bilo kuno. Tako da... A ne znam što ja ću sad reći. Evo. Tako da... Tako je kako je. Ja, ono, ne 5, ni 6 pogledam. Gdje si ljuka? Vidiš, rejem, prebrzo mi. A čuj, ako si ga dobro vagala, to ti je jedna vreća krumpira. Znaš, jer ja sam kupio dvije vreće krumpire po 10 kg, znači 20 kg. A šta ćeš biti kad mali dosegne to, pa to ćemo ga morati nas dvoje nositi. Tako da ono, eto lijepe kuće, u Mečka parkirana. Tako da. Ne znam što mi reći. Ja nisam te pitao ovaj, kakav je nalaz iz Labusa. Pa kako sam ja mislila vijeti, šta će doktor reći ne znam. Jel treba još što god učiniti? Kako pretragu prije? Ja sam obi da se test na ovaj šećer. Dobro, to. Ovo je bila je tako test. Ali treba ću da ih odim po njemu reći. Ja sam pa da svoj sad.
Dobro. Jebe. Hoće ti ja mora dat malo svoje krvi. Pa ne znam, pitan kad moraš ponovo ići raditi. Tipo, podes dizer que não é clean boy aesthetic? Sim, sim. Não, não acho que tem. Ele tem ligado, é que eu não tenho ligado. Oh, bom, que é mínimo. Só te pirevas. Não. I know, to je problem. Skoro hoda. Da. Da prve hoda je još ono. Ja hoda, ja ću da hodim. Ne, ja ti kažem, ja sam se jučer, ja ne znam, meni možda i nos curi i svašta, ja sam se prehladio jučer. Pa nikad doći, pa nikad doći. Pa sad, pa tamo, tamo još kod reciklažnog dvorišta nekako ide. Ali ono, tamo dalje pa nikad, pa se okreće, pa živica, pa ovo, pa ono, pa a majko Milena pa kačiš. Da, zato si mali dečko. Da. Zato sad idemo tramvaj za kasno. Kaj jednu tramvajsku stanicu vidim. Pa od... Pa Maščeva. Ne za noci Maščeva, to su da. Pa neće se to vidim. A ja ga ne mogu da zapisati. Pa dobro, idemo, a što je to? Mislim da ga ne bih htjela noći. Ali ne mogu, jedna sam ne mogu. Da. Da, baš je uh. Baš je uh. Pa dobro onda. Kad kažem da idemo tramvajem u jednu stanicu, a dobro. Ali ja ne znam kad je policima stić, kad je tramvaj od Rizola, odmah skoro metar i pol. Morat ću da sklopit kolicu. I to mi je isto malo bolje. Dobro, idemo tramvajem, ajde. I to mi je isto, koliko je god uveo te nove tramvaje, nije gledao. Oni su trebali prvo sredit grad. Prvo sredit grad, da taj tramvaj ima neki značaj. A oni su samo na staru konstrukciju pustili novi tramvaj. I to je on. Niti Rizol visok, niti ništa, ma šta neki. Mislim. I onda mi se ovi zvi malo avinate, oni su puno napravili za grad, nisu. Niti neće. Kako može Rizol biti dva puta niže od tramvaja? Onda smo mogli imati stare tramvaje. Ono, malo mi je to, znači, malo mi je to sve ono, lijevo desno. Tako da...
i onda mi neko nešto priča. Prvo treba grad srediti da ti tramvaji imaju lijepi pristup, da ljudi, stari ljudi mogu ući normalno tramvaj, a ne da oni moraju koristiti lijepi sporo. To mi je tak nekako ono... Gradonačelnik, bolje da je išao srediti te pločnike i to sve, i da je napravio biciklističku stazu i svašta da je to sredio, nego što je stumbo pare u njemačke tramvaje. A stariji su isto koji i naši. Znači ništa novog nije napravio, s tim nije dobio ništa. I zamisli, nakon godine dana je potpisao novi ugovor s Končarom. Dakle, ne vidim tu svrhu cijelu. To bi malo ono... Nekom ko bi lađi. Ma ajde. Pa neću ništa govoriti. Zato ga ljudi i zovu se. Kad je sem. Tako da ono. Žalostno, ali eto, kratko i ja. Ali tako je, kako je. A šta je paket? A moj Bože. Tako da. Eto. Eto ljude, idemo dvije stanice, zapravo u dijagonali jednu, a idemo se malo zajebavati. Tako. A onda ćete dalje snimamo kad Ivana ostavimo. I... A to ćete slika paviti? Pa po pute. A Isuse Bože, kad ljudi stoje ko sebi nismo. Ne mreš proći pored njih. Ono. Raširili su se tu ko... To je smijen, jedan. Ljudaki, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši, malog smo ostavili kod baki, ali utrapili baki. Kam bi ti? Nikada, mi će se bicikl. No. Bicikl mora biti na cesti. Zakon MUP-a. Tako da... Da, eto, mi smo krenuli polako. Po naše osobne, javljeno nam je porukama iz policije, da se dostaje osobne. Tamo gdje smo izrađivali, tamo ih i dižemo. I eto, šta drugo reći, doma montiramo nove naše videe, vidjet ćete ih, ima ih poprilično. I... Čekaj, kaj sad nam pravi rekao onaj, jel to se tvao podobno? Nije mi sad ništa jasno. Evo, sad ću ti ja ispričat šta. Znači, jučer kad smo zvali, evo da i vi čujete malu tragediju. Znači, jučer... To si, mislim, jedan dio i rekao. Lako, hvala lijepo. Hvala. Molim. To si, mislim, jedan dio i rekao dok smo išli prema baki. Da, znači, jučer, evo da kažem i njima o čemu se priča. Jučer smo malo htjeli, malo... Jači internet. Malo jači internet. Međutim, što se je desilo? Desilo se to da je naša uvažena agentica, mislim, svaka je časa, dobro, svatko nema... Dobro, oni imaju jako dobro agente što se toga tiče. Da, što se tiče toga, nije svatko sjajan
da neko nešto zna, ali da, opet su... Da, ali nešto ide dezinformacije. Tako kao je. Kao što smo ispali u ovome A1 bedasti. Tako je. Bedasti. Što se je desilo i to mi je čak u jednu ruku i super. I baš me u tom su protezu mene razveselili. Znači, oni nisu homebox uređaj dirali dok ne vide da li bi ta nova konstrukcija na našoj adresi radila. I ženska je bila mene nazvala, vidjeli su da naš part nije pokriven 5G mrežom, tako da je ostao... 5G nego optičkom 4G. Dobro, 4G. Starom optičkom. Tako da, što se tiče toga, ostalo je sve staro i sve, a Bože moj, htjeli su nam pomoći da mi imamo malo brži internet u kući, ali nismo uspjeli, ali dobro. Kad gledate realno, i ovo je ok, makar sam ja htio malo brzu brzinu imati, ovo je negdje, koliko je rekla ženskica, oko 70. A ovaj koji bi bio je taj oko 100. Ali dobro, sve o svemu, eto, nije prošla, ali da se radi na repetitorima, da bi se postavili bliže našem kvartu i da bi onda prošla i kroz naš kvart 5G. Da. Čekaj, to bi bio glavni opet provoditelj Hrvatski Telekom i onda bi se na Hrvatski Telekom... Ne znam, mislim da da. Da. Mislim da da. Kačili ove da. Ostale opet. Da. Da. To obično vodeći Telekom radi. Da. A u Zagrebu, je, u Hrvatskoj je zapravo to Hrvatski Telekom. Da. I onda se na njega kače ostalo. Ne da. Mislim da bi to tako išlo. Da. Ali Bože moj. Kažem, drago mi je da smo... A dok dođemo mi na redu, to će proći 20 godina. Ma. Da. Potom. Tako da nismo uspjeli provući ono što smo htjeli. Makar postoji optički kabel u našoj kući, ali to ima suvlasnica, a s njom smo u jako lošim odnosima. Dobro, nećemo više o tome. Znate i sami što nam... Dobro. Radi nam više štete nego koristi i zato to nismo htjeli. A druga stvar, kad smo kod optičkog kabla i života, manje više mladi žele biti mobilni. Mladi žele biti mobilni i ne žele uopće preko 40% mladih ima homebox doma. Tako da, eto. Tako da što se tiče toga, meni je homebox... Ništa, on je i dalje aktivan, njega ću otplatit i onda kad idem ovak možemo ga puniti. Aha, onda ga možemo da puni toliko sati radi kao... Da. Kao dolazi jedino, da. Da. Odnosno Wi-Fi. Pa ne znam, možda bi njega probao ažurirat, pa možda bi i on radio, kažem ti, znaš. Ne znam, čak sam razmišljao, ne znam, možda čak sam je razmišljao da poslije... Jedan ili dva aparata priključiti na njega, a ovo ostalo što je jače i veće, što moraš baš vući. Da vuče mrežu, to baš moraš imati ovo jaki, to da, ne može. To je. On povuć ne može. Ne znam, ja sam se čekala... Za YouTube to ne može povuć, da. Ali za ovo što ja preko čak interneta... Ma da, ali čak sam si razmišljao... Učvarnicu radim to... Da, čak sam se razmišljao da odem danas do... Pošto ću dobiti osobnu, da... Ako ga ovi nisu... A to moraš promijeniti jer to... Čak sam razmišljao... Da, uzmem... Adresu moraš pomijeniti. Znam. Čak sam se razmišljao da uzmem i taj kućni... To, ja ne znam jel bi... Kak stvari, kaže makar... To je do kartice. Ne znam, možda bi... Ovaj kad bi uzao u Telemachu... ADSL... Mislim da je 100 eura.
i da uzmem njihov kaj, koji je baš u njihovoj konstrukciji. Ne znam, baš... baš da vam se ispričam, ako ćete mi često vidjeti s maramicom u ruci da bližem nos, to mi nos reagira na to prehladno. A sad čim počne to, ili počnem kihat, ili mi nos počne biti štopan, pa mi to jako... A i alergija me smeta, jer sam na prašinu alergična. Pa onda, a prašinu nisam da ima u kufriću. Ne, ja sam se čak ovaj... Tak da, ako me vidite... Pa imaš difuzor doma, popalimo. Da, često nos brišem, drugo je doma, ali po cesti dok hodam... A dobro, gledaj. Pa često nos brišem, onda je to to. Da. Tako. Nisam prehvaljena, bez brige budite. Vi koji znate da sam i trudna i sve ovoga... Zbog... Ne bih htjela više. A ću tebe, Niko. Da ste mi je bilo sa imam te... antibiotika, sam se tu na, napila. Dobro, da. Ako je baš neophodno, neophodno potrebno, ne mogu pomoći. A Bože moj, antibiotik moram koristiti. Ne mogu drugačije. Ne znam, nešto znači... Ali što manje antibiotika, to bolje. Da. Ne znam, ja sam čak razmišljala da svratim do, do telemaha i da se uzme na, na rate ovaj... Pa možemo probati vidjeti. Pa uzeti ga na rate ovaj, taj kućni, pa ga uključiti. Tako da ono, možda bi bio i brži. Ali tako moraš u telemaha sa osobnim ići radi ovoga. Da. Da ti promijeni adresu. Da. Tako da ćemo onda... Ja mislim, ja sam sa telemahom zadovoljan, ja ok? Ja sam mislim jako dobro. Čuj. Ja svoje gigabajte nikad ne potrošim cijele. Ja imam 12 gigabajta i nikad ne cijelo. Da imam ne znam koliko sati stano na internetu uključeno ne stignem na internet potrošiti. Da. A nešto doma imamo pokušni internet, a po ulici imam. Dok sam vani u gradu, onda imam... Pa takav sam i ja. Ja samo kad... Ono... Osim kad zaboravim isključiti podatke. Ali dobro, to radim jer ne potrošim ih. Pa mi je glupo, propadno mi. Ne prinesi mi se u sljedeći mjesec, jer mi propadno onda. Da. Tako da ono. A svaki novi mjesec mi se ponovno obnavlja na 12. Da. A ovo se ostatak ne prenosi, nego se obnavlja i to onda... A ne, meni je telemah kao telemah super stvar. Meni je isto ono, okay. I cijene su okej, okay, pazi, za... S obzirom da je sve živo poskupilo, yeah. Cijene su im okej. Okay. Da. A da ne imam vode, to je pitanje. I ja, imaš vode. Čekaj. Evo nova boca, a pitanje je šta se unutra krije. Možda brlja. Možda brlja, a možda voda. Voda, voda. Stvarno? Aha. Moram natočiti novu liniju. Sad ću. Da. Tako, eto ljudeki. Sad smo fino jeli? Jesmo. To je ipak ručak i to sve bilo za moj jučerašnji rođendan, tako da eto. Pa smo bili kod baki, kod svekrve na ručku. Jeste. I na ovoj, radila je štrudlu. Bučnica. Bučnica, da. Bučnica. Bučnica. Gdje je moja bočica? Ajde, ja. Gdje je moja bočica? Ajde, bočica moja. A to vidite kako se moja bočica muči. E, ljubav, imaš novi nadima. Bočica. Ha, ha, ha. O, bočica moja. Gdje si bočica? Oh. Tako, tako da, eto. Sad idemo po nove. Trosobne, tu po prečki i daljnjih 5 godina smo mirni. Da. Ajme majko,
Ne vjerujem da sam se ja ocelio. Ne vjerujem ja to. Tak da ono. I to je to. Joj, mene, joj. Čuvanje, lebik moj. Da. Makar Telemach bi mogao imati dobru aplikaciju, ja uopće svoje podatke na Telemachu ne vidim. Uopće. A možda bi se nešto sad nismo prkalo, pa to im pokaži, pa nek ti sredi. Da, tako da. Čekaj, znači onaj skroz mali piškurin što smo ga kupili, moraš samo staviti karticu, je li tako? Da. I on i dalje radi, on je i dalje da. Samo ga treba napuniti. Da. Da, to može za ovak sitno nešto biti, ne mo, to vuči ne može. Ono ne može, kako ti postavljaš videa, to ne može. Ne može, on to jadan. Ja sam njega testirao, on jadan, ne može tu snagu. On ne može. On tu snagu ne može zavrtiti. I to je ono, to je... On je za ovo... Mislim, za prijenosno... Za prijenosno računalo ili za ovaj... Kako se zove? Ma da, ali on ne može, kužiš, veći obujam, on ne može... Ti je u blizini repetitor. Ne to, on ne može, općenito ne može, veliki podatak, veći podatak obrnut. Znači, pogotovo kad je uređaj na USB-u, to, zato je ovaj, ja ne kažem da... On nije loš po sebi, on je dobro nije, po da. Sebi. On... Ali... Ono ne može imati ovaj kompjuter veliki koji... Ma ne može. Ne može imati jer, printer koji je jaki, taj printer je jaki. I on, kamera. Kamera je jaka, da. Da. A kamera 24 sata radi. Boga mi da. Printer dobro po potrebi se upali, ali on bi trebao 24 sata vrtiti da bi ovoga, da bi da. Imao... Jel' to? Kao dobro. Da, da. On mi treba 24 sata vrtit. Da bude ovoga... Da se mogu podaci ravnomjerno da. Prenositi. Da. A on je recimo, ne znam, meni je kod njega velika... Velika kod njega je greška. Što nema opciju da ti bateriju isključiš. Znači da kroz njega... Struja protiče, znači, jer kaj se dešava, on napuni bateriju i onda kako... Da, baterija koja bi trebala biti vanjska, kao ekstra ona je nosiva. Da, ona se stalno kužiš, ono, ne to, da, prazni se i svašta nešto, kažu, ne znam. Makar ovi kažu, možete koristiti tada selo daja, makar, to je dosta staro, to je već... Dvije godine, dvije, to je možda i sad i na novu konfiguraciju i sve, znaš, to... Ne znam. Neću se mogla spojiti samo na jedan ili dva uređaja da puće. I to što su najbolji. Da. A ovo ostalo ostavite velikom, na ovom koji je od A1 za sad i gotovo. Dok mi repetitor ne dođe. Negdje prije nas da se... Ne znam, ja sam se čekam, kažem, čak sam se razmišljao i odem u Telemach, jer ipak je to Telemachovo uređaj i on možda ima softvera Telemacha, znaš. A drugačije, oni imaju drugačije konfiguracije unutra. Dobro,
to. I to sve. Znam što hoćeš, još njemu reći. Jer meni je tak sve jedno, ja i tak osobno moram ići da. Srediti. Pa da se onda pojavi, a i rekla ću ti. Dok osobno dobijete, da. Onda dođite pa ćemo vam promijeniti podatke. Da. Jer već kad sam tamo da ne idem opet radi ADSL-a bez veze. Ovog stavi da ga otplatim, kažem, to je 39 eura u 12. mjesecu, to je, ajmo ovako, pogledajući na mene, to je niš. To otplatiš i zdravo, kažem sad. Da, sad to dobijemo, sad vidjet ću ti, ali mi onda trebali otići na tvrtko, zapravo prvo na centar za socijalnu skrb, da oni unese podatak. Pred moje prezime, nova tvoje podatke, nova adresa i to. I onda pitaš šta sa tim. Da li ja moram, pošto sam promijenila prezime, inkluzivni dodatak ponovno pisat, sve ispunjavati ili samo na to staro, na novo prezime ide dalje. Pa možemo, znaš kaj, možemo mi to čak i otići. I onda će pitat, odmah ću otići na šalter, tamo i pitat za obiteljsku mirovinu. Već u međuvremenu sam se udala, šta sad dalje? Podatke, evo da vam dam novu osobnu iskaznicu, da unesete podatke. Ja sam se prezime promijenila i sve. Šta sad, šta mi je dalje činiti? Da. Da li ću dobiti isto? Ma vjerojatno hoću. Kad sam dobila, elektro sam išla, da. Elektro sam išla. Da. Jedino sad ovo moramo čekati za plinaru. Joj, ja stalno miješam elektro i plinaru. Ma i ovaj ispod nas, kaj se bahati stalno. Znamo već mi je ono malo... Ma... Ne, ali općenito ne govorim sad za nju. Ma ne, ja govorim o i ti odvjetnici, to sve. To trebalo sve posložiti gotovo. Jedan put, dva put se ne riješi problem, ide u naplaćivanje. I onda bi se svi naučili. Znaš, ovo je bez veze. Mi bez veze trošimo... Isto kao sa inkluzivnim dodatkom. Ha? Isto sa inkluzivnim dodatkom. Ma da, to je cijet. Da sam sad samac i hitno mi treba novac, recimo za njih neki, da koristim lijek koji se plaća, i to masno plaća, da, a bez lijeka ne mogu. Eto ti. Kak bi? Ma to ti isto koji centar za socijalnu skrb, kad je otvaraš štednju. I onda ono u banci, ovo ono, i danas sutra ti treba lova, ne možeš do novca. Centar se uknjiži na to. Otkud njima kužiš pravo? To je meni malo sve ono. Ne znam. A dobro, sad kaj, tu je, sad idemo to riješiti. Podignuti gotovo. Da. Ne znam do koliko telima, da sad jak ne ispričim. Ma ja mislim... Ja skraćeno radi... Radi ovoga. Ma on ti radi, ja mislim do osim. Sutra. Da. Otićem raz, pa ćemo... Vidjeti. Da, da. To ti je tak. Ne. Nemaš ti tu što. Onda mi samo još trebaju... Ono, oh, Bože, strašni na doći. Ajde. Knjiži se dopustu. Da. I knjiži se dopustu. Ja sad ne dam na banci, hoćemo morat ići na opoziv, to riješiti ili ne, jer ti si pod Mihalkovićem. Ja. Ne, meni je Mikita u sustavu promijenjeni. E, ne znam, jer ja moram na banci ići. E, mislim da je tebi rekla da ako hoćeš možeš u banci riješiti, ali onda moraš sa osobnom doći. Odmah na licu mjesta možeš promijeniti. Ne, ti nisi ništa popisio, ja sam popisio sam. Da. Rekli se, savjetovala te ženska, da je bolje da čekaš, da ti ne dođe osobno.
Joj, da. Tako. Tako ti je to sve. Što je lijep danas dan. Baš je lijep dan, da. Baš je on. Kažem, kad bi znao da nema gužva u policiji, mogu ići i mali še stvarno, ali... Ma da ga ne vučemo stalno po policiji, pa nije baš za djeti da ono stalno. U nekakvim šatorima se vuče, nije baš. Ali brzi su. Pa rekao sam ti ja. Ja sam mislim da neće, ono kako je rekla, mjesec dana treba da se završi. Ok, mjesec dana 14. i 11. Ali jako se brzi. Pa rekao sam ti ja, to ako nema gužbe da će to oni riješi. To sam ti odmah bio rekao. Znaš. Tako da oni. Oni to za čas, dum dum i... Pa kad to te sad mašine rade. Kad to mašine rade i to ti je to. Znaš. Aj, kaži mi konačno. Da je to i za nas. I da to podignemo i gotovo. Sad nekova radi što hoće. Sad ne može policija i ovi. Trebali ste prebivalište ovo. Ono, sad imam sve u jednom i bok. A ovo prebivalište, to da nekoga je dobro, ali... Boravište. Pa, boravište, da. Pa ideš na godinu, pa pauza. Pa godina, pa... Ja mislim da je to velika dedancija, ali... Da, da. Tako da on... Kako može tako ujutro biti hladno? Ja palio grijanje radi mališa, a gle sad se je ono, skoro pa ajmo reći, skoro bagio je ljeto. Da. Pa da. Ajde. Joj, ne znam. A najbolji su mi ono na HZZ-u kad smo bili, kaže sve smo već mi dobro. Ono, ja nisam mogao vjerovat koliko su, koliko je uprava ažurna. Da. Ne, ne. Da, da. Ne, ne. Da, da. Ne, ne. Joj, ne, ne. Sad će banci poslati osobno sa novom adresom. Preko aplikacije i... Kaj će ja ići u banku čekat, olala. Lijepo sjedemo na klupicu. Duf, duf i bok. To je to. Sad treba stići. I kartica ovoga. Čega? Multivalutnog i kartica ova. Na novo prezime. Da.
pazite, ja mislim da pada. Je, je. Je, je. Kak su svi ažurni, pa to, to svijet nije vidio. Na čas. Gdje je moja draga, gdje je ona nestala? Što ga ova praši? Nepalka. Nepalka ga. Bude me gadno čisti. Lijepo. Uživamo u životu. I to je to. Sad još kad nam nova kuhinja stigne, malo bit ćeš bolje. Biće. Eko kuhinja. Eko kuhinja. Da. Dvojka, Črnomerec. A ćemo mi to. Ma daj stvarno. Pa nisam znao. Da je dvojka. Aha. Da. Još kad naš mališa malo poraste, pa lijepo idemo s njim u kino, pa u Amazingu. Pa kad Josip poraste, valjda će se dva brata lijepo slagat, pa će jedan drugog čuvat. A je, a kad počne tučnjave. Mama, meni je Josip ovo uzeo. Tata, meni je Ivan ovo uzeo. Kaj to? Pa Zaba. Ljudi, idemo vidjeti šta Zaba hoće od nas. Pa se vidimo za nekih par minuta. Nas vidjeti nazad. Ma gledali smo nekakvu reklamu, nekakva nagradna igra, ako dojedem nekakvog frenda ili frendicu, da će dobiti 20 ili 70 eura na svoj tekući račun. A dobro je, to je ono. Aj dođi, dođi u Zaba, da ti. Ono, reklama im je super. Aj, dođi, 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 dođi. Dođi u banku, dođi, dođi. Da ti ja... Da ti... Da ti... Da ti... Da ti ja mrknem 70 eura. Ne, on dobije 70 i dobije 20. O, ma kaj. Ništa. Tako sam bar skužila. Odnosno ja dobijem, ako dovedem to. 20, a on dobije 70. Bije otvaranje računa. Evo ljudeki, Sulejman je u našem gradu. Ha, ha. Oh, my. Oh. Ja, da, da. Uglavnom idemo prema Vukovarskoj. Da. Da ponovimo koji su se tek sad malo gledaju naš video. Idemo po naše nove osobne sa našim novom adresom, zapravo sa zajedničkom adresom. Da. 14.10. je predajno. Da. Danas je 31.10. Da. Dobro. Tako da ovaj... Jedan pohod. Dva. Da smo... Da. Da se nam osobni gotovi. Tako je. Tako da, neki ljudi koji nas znaju i koji gledaju videe, znači sami o čemu se radi, tako da ono. To je tak. Mi smo zakonski u braku. Pred dragim Bogom smo se uzeli i eto. Kaj bi rekli stari, pred Bogom i zakonom. Ali da ti budem iskren, bit će ti realan,
Trema me onaj dan prala, a još mi kum dođe pa me onak pozitivno potkuri ono ovo. Još on meni dođe, jel te strah? Rekom mu kakim podraznim. Šta bi mi bilo strah? A gdje je naš prijatelj Medo veliki? Vala na moru. No. A čovjek se kupa, kužiš. Čovjek se kupa i uđe. A šta će? Pa prošlo je babni ljeto. A čovjek, kaj će on? Na kontinentu. Može tamo se lijepo kućka. Ona njegova, ono njegovo krtnoga grije i to ti je to. A da? Ali da nam je bilo lijepo na svadbi. Stvarno nam je bilo na našem zapravo vjenčanju. Baš nam je. Dragi Bože. Dragi Bože. Malo ti nešto i natikvi naš. Ma. To su ti nekakvi. Šta vam, ko su oni? To sam eto. Onda nam je bilo lijepo na vjenčanju. Ipak nas je vjenčo pop kojeg smo, a? Ipak nas je vjenčo župu. Jeste. Je, je, župnik nas je vjenčo, kak je rekao. Ak se ne posvađa. Kaj bi se ja s njim svađal? Kad je on mene džaba vjenča. Kaj da on. Je, je. Kaj ljubav. Šta ti je? Jesi dobro? Jesam. Jesi, stvarno. Tu sam. Tu si? Ma daj, pa ne vidim tu špigl, ajmo, dok ovaj ne dođe do nas. Joj, opet sebe ne rade, joj, kak je ovo divota. Ljube, pa gdje se ti odmakla od mene, pa idem sad. Neko pijana, neka ima opet ulja. Aleluja, ama ljulja. Ljudi, pauza. Pa dobro, evo odi tu po desnoj strani, mumo drmno me gasi i češću. Ne mogu vjerovat da je i taj dan došao. A eto je. Sad se nadam da si presvetna. Sad nema straha. Sad se ne moramo bojati. Je, je. Baš me danima je mali zaspoj mi. Eto ljudeki. Šta vam reći drugo, ićemo u telema. Idemo u telemahove, uzet ćemo, evo možda ste čuli u prvom dijelu i razgovor između mene
između mene i moje supruge. Ja pogledat ćemo kućni ADSL. Čekaj, stani malo. Baš mi se vrti. Valjda će biti dobro. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Ne dobro. Kuhuješ lišća. Hoće da naši prijatelji odvedu. Dobro ću ja biti. Vidiš, policajka voze. Opa. Opa, Boga. Opa. Ajde, lagano. A kad mi jurimo, ko da nas... Ko da trčimo maraton. Ne, mi jurimo, ko da nam policija nudi 1000 eura, da svaku kašnjenu minutu nam skida po 5 eura. Joj, molim te. Pa da. Koliko puta ti ljube ja kažem? Noga preko nog. Jel imamo zetobus, jel imamo tramba, imamo. Budem ja rekao Senfu, pa će i prugu prograd naši ulicu provući. I tak je sva raskopana, ne znam kada. Sada je barem lagano ugraditi prugu i kablove. Buju oni majstori tamo i prugu napravili i dobro. I gotovo, kaže. I tramvajska stanica će biti pred našim kućima. I to ti je to. Tako da mališ neće puno morat čekat. Da. Da. I taj će tramvaj ići, ne znam, negdje gore, mogu za nogu i će do Dukca. Šta? Ha ha ha. Da. Pa šta? I to je super stvar. Sanjaj. Pa da. Pa ćemo metnuti tramvaj i do Goljaka. Isto, do Zelengara. Oh, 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 sad vape već ne sanjaš. Pa ne sanjam. U ovoj Hrvatskoj je sve moguće. I dobro. Dok ne dođe leteći tramvaj. Da. Kad dođe leteći tramvaj, onda ćemo letiti. Jeste petak izuzetak, e trebamo u Ersaricu otići po moju novu i po tvoju novu, trebaš promijeniti adresu. A, dobro, otićemo. Po keksicu. Po seksicu. Više ovdje, a znam da ćeš odmuti riječi. Po seksicu, dobro, ićemo po seksicu. Šta? Ne pričaj gluposti. Ljude kidamo po osobnom. Da. Osobne? Osobne, da. Da. I po keksice, jedan dan. Po se seksice, da. Daj. Da, sve ćete vidjeti u našim videima. Dobro, došli. Mislim da ova nije vezana za jednu određenu banku, nego da možemo u bilo kojoj esterici. Ma, bilo, da. Pa nam je tu sad najbliža, možemo učuvi. I odmah sve povući. A daj! Ne naprodaj! Tetu micu, obuci ju za micu. Znaj ču. Oda, teta mica, dobra ju je pica. Ja to nisam rekla. Oda? Ja to nisam rekla, ja sam rekla esterica. Banka. Sekserica. Znaj ču. Oda. Možete. A sad mi je došlo na pamet kad smo gledali onu, kak se zvala ono na granici, kad se onaj policajac... Ajaj, daj, nemoj. A sa žena zapravo je bio nešto drugo. Neću se reći. Kad smo već kod seksarice. Daj što. Ne. Još on pita da gdje je onda to kupla, ono.
Joj, joj. E, baš joj. Eto, mi se približavamo. Bilo bi najbolje, da bi se mogao ovaj ekran kompjutera reproducirati na zid. Ko projektor. Ali to još kod nas ne postoji. To možda postoji negdje vani, ali ili u Americi, pa ne treba, ali kod nas ne postoji. Ne treba ti, zašto? Ovo je bila šala, ali... Znam, ali... Kažem... Ne treba ti, zato što... Dok masa koja tura svugdje nos. I ruke. Gle... Ne treba... A proći će ga, to je faza, proći će ga ta faza i dobro bude. Gle... Ne treba ti, kupiš projektor, zapičiš ga ne, daleko jako na zid... I gotovo. A sad imaš tih projektora... Na Wi-Fi-u i ovog i onog. I metneš ispod plafona i dne ga i gotovo. Na onaj trokrilni odmar metneš plahtu da je bijela i gledaš Dubravce, gledaš sve što. Ja kažemo, ma ti sam to gledala, nekakav, mislim nekakva američka detektivska serija, pa kao najmodernija tehnologija, da na statu projeciraju nekakve brojke, kaj to, kompjutere, nešto, i tako rade posao. Da. Pa vidiš da u, nisam ja to vidio, na nekakvoj web stranici, znači imaš uređaj, ko mali stativčić. I on ti je laserski. Zapravo, on ti... Ne, šta god hoćeš. Ne to, on je laserski. I on je ispred tebe i reproducira ti tipkovnicu. Znači, ti pišeš po golom drvetu, na primjer. A imaš svašta, Bog. Ja mislim da sam na taj način, da još sad nije mi bilo to govoreno kod nas, to ja mislim da sam ja vidjela to kod neka osoba. E sad, kako to funkcionira u stvarnosti? Ja sam vidjela. Znaš. Tako da... Eto, nas skoro stižemo. Da. Do našeg odredišta i tu ti odmah Erste banka. Di? Pa vidiš Erste, gore veliki natpis. U toj zgradi je negdje Erste banka. Dobro. Dobro, nebe, dobro. Ja nekako mi tako oči tu, šta mi je. Ide u susavač grada Zagreba. Kažem, mislim na noge, da mi noge boje boje. I to jako, obje. A kad jedneš brzo, ljubo? Znaš? Ne, nek sam nosila 10,5 kila gore. Reći bi vam bilo. Pa da, reći. Znači, bit će dobrih njoga. Ha, ha, ha. He, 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 da. Njoga. Malo se šalimo na račun. Našeg klinca ima skoro 10,5 kila. Niče sam ga vagala preko čevaka. Pa vi, kako se ti mojiš na računu u sumu? Ja on je i moj sin. A ti piše da je tvoj sin? Ha ha. A? Ti piše? Bu. Bu. Daj, daj, nene. Daj, kaj ti to znači sad? Mama. Daj, daj. Evo, dragi naši, kao što smo bili rekli,
Naše nove osobe su tu. I šta drugo reći, eto. Oh my god, joj, a gdje je tam? Aha, tu je ispred nas. Joj, ljudi dragi, znate šta? Magla se tak gadno... Ti spustila magla, da? Čekaj, pusti ovog, ne gdje dađe. A, jesen je, pa vidi se da je jesen. A, vidi se, da. Nemamo šta više pričat. Tako je. Naša... Naše osobne su tu. Sa novom adresom, kao što smo rekli. I sad idemo dalje, da vidimo šta dalje možemo napraviti. I to je to. Eto, da. Idemo u Erste banku i onda ćemo vratiti u Telemark da vidimo, hoćemo makar da vidimo ili tamo moram promijeniti neke stvarčice. Da, moraš promijeniti. Da, pa ćemo usput. I pitati za nešto i gotovo. Da, uzet ćemo novi ADSL. Jači i to sve tak da bude u našem vlasništvu, ono da bude u originalnosti, makar ja imam ADSL od A1, znate, to je zavis neko je u... Imamo i od njih jedan mali, da, ali on je za Wi-Fi spaja, ali on je nažalost samo za jedan do možda do tri, da. Od jedan do tri. A pošto ja nekad znam metat videa, recimo, ajmo reći onako jedan video, pa dva, pa tri, ono da... A nekad je po 5-6 videa da, u znači, jednom danu stavi, tako da ono... Tako. Tako da ono... Ne može toliko podatke povući. A videi su neki po sat, po dva, po znaju biti... Ali tu vam se koji su u elektronici, znači neki je po gigu, 2, 3, 4, i onda da mislite koliko vam je output u samoj minutaži, zavisi je li da 100 megabajta u sekundi, 200 zavisi. Tako da ono. Sad ćemo, evo idemo pa ćemo... kažem, otići u Telemach, ja sam sa Telemachom zadovoljan i to je to. I sad, gdje se tu ulazim u Telemach, ne u Erste, vidimo se. Da, ljudi će novi ADSL, da se ne moram vraćati. Da, evo eto. Riješeno, Erste baci za 2 minute. Da. Doslovno 2 minute. Bija je bankar jako ljubazan, nije smo to rješavali. Nije pila kužva, pa je... Da, pa na sve polako da je pila kužva, već, a već je mislim to je pristaj jednog vremena. Da. Zato nema puno kužve. Ali ja to mislim da su čak, da. Neću reći, ali čini mi se da su ljubazni nego u Zagrebačku. Nego? Nego u Zagrebačku. Zašto? Pa ne znam, takav sam dojam stekla. Možda sam krivo stekla dojam, ne znam. Pa svugde su ti onda. Svugdje su ti oni, svugdje su ti oni isti, ako ti ljubazna s njima i oni su s tobom, ali ako ti njima dođeš dum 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 dum, evo onda si, onda si gorila, onda će se i ona ponašati. Ili on. Da. Znaš što je tebi ka? Kad sam prvi put u ovo jer se bila pa nisam uopće znala gdje šta je, ovoga, da smo u... Vlaško dio, ono, ne Vlaška, ono tam kod importane galerije, ono tamo smo već više puta bili pa ni tamo ne bi bilo, a kaj su ovi ispričali sve preko telefona, a gle ništa. Dođite ovako pa ne možete onako, ono. Okay. A gle, oni, znaš šta, najbolje ti to riješiti na terenu i kad imaš osobnu, praktički, ono, još nam je ostao od najtežih poslova kanal za riješiti gotovo. Da, i to bi trebali. Da, to ćemo. Pomogućnosti sutra ili danas, dok malo nema, to moraš biti jako oprezan da nešto krivo ne pošalješ po cijeli račun pišeš. Pa ne, to nećeš. Napravili ništa. To neću. Pa, pa da. Sve je to super rješeno. Eto ga.
još kažem, selima. Tamo da. Sutra promijeni podatkovnu adresu, mislim, adresu stanovanja, to hoću reći. I gotovo. Najbolje mi je ova policajka. Kad se mi pita za profil, kaže da, to se briši. Pa probušila je osobno i to je to. Da. Znači, sad nam je ova aplikacija kao elektronski čitač kartica. Da. I ovaj, je građani su samo upišemo podatke iz ovoga doma. Da. Ono kako vodi. Da. Joj, kaj se meni tako podrigo, majko mila. Pa, htjela sam ti reći, pop, onda sam rekao kad mi se podrigo, htjela sam ti reći, popi ratinsko. Onda bi još više podrigo. Onda bi da. Nije mi muka, nego mi se baš ono, baš mi se podrigo. Možda sam se malo pre, možda grah. Ma možda sam se. Ma da, malo. Da, ne bi bilo, ali gole to večeras. Pa vada neće. Pa bili smo. Je. Bili smo gladni. Pa bili smo. I znaš šta ću ti reći? Meni je ovo danas lijepo odigrano. Sada možeš ići sutra bez straha. Hoćete ova policija uhvatiti, hoćete ovo. Hoću. Ova tvoja dolje radi probleme. Neće raditi problemu. Sad smo sve, sad smo sve ujedinili i gotovo. Tako da... Još ideš tijan, kroz tijan odem jedan put tih 5 minuta, to on za 5 minuta napravi da je to da prijavio aplikaciju i gotovo. Ma da. To mogu i sa mališem otići. U ponedjeljak i gotovo. Da, možda imaju limitirano. A da, možda. Ako oni do 7 rade, do određenog vremena, i onda im tak tih padne sustav. Da. A nije im pao, nek im se ugasio. Zbog limita određenog, koliko mogu ljudi. A čuj, kad gledaš sad realno... Ovo je za 10 minuta mene ali više. Kad ali kad gledaš realno, ajde ovako. Danas ili sutra... U budućnosti će ti sve biti na jednoj aplikaciji. Ja mislim da oni ovu aplikaciju polako dograđaju. Da. Sad ima osobna i zdravstvena. Da. Onda će biti osobna, zdravstvena i vozačka. Da. Onda će biti osobna, zdravstvena, vozačka i ne znam, dopunsko recimo. Da. Ali dobro, dopunsko ne moraš u HZZO, možeš bilo gdje ugovarati dopunsko osiguranje. Tako da... To sad nije vezano za određeno. A čuj. Baš se vidi magla. Da. A u jednu ruku, znaš šta, to mi je dobro kod osobne što moraš imat fizičku. A najgluplja ti je stvar ovo ko recimo... Kad se slučajno aplikacija sruči ili nešto sustav, pa poruši ili mobitel nešto bude, imaš fizičku osobnu, pokažeš on mi očitaju i mi na bosu. Tako da... Sad još u banci dok promijene. Ljudi, izgadio me tramvaj. Bata. Da, ali sam živ. Živ, niko nije kriv. Ajmo, zeleno. E, pa treba se stisnuti. Ma kaj ću ga stisnuti? Nije, da. Opet blokiram se. Ja daj, šuti. Jedan će. E, ne, više, ja mislim da je to sad... Gdje, već, mislim da je već polako ulazim u pedinje noćni projekt. Budemo pogledali na tvoje aplikaciji. Haha, da. A zapravo moram iskinuti, vidiš da je svećenik rekao
da moramo podijeliti aplikaciju o menstrualnim tegobama. Ha, ha, ha. Pa je li rekao? Ha? Kaj, ne bi podijelila sa mnom aplikaciju? Pa, pisamo, ne znam. Joj, mislim da će morati na aplikaciji mijenjati podatke. Zašto? Pa zato što sam preko starog imena prijavljena. A joj, koja ruševina. Majko. Pa čuj, tak ti je to. Ovaj, da. Da. Što da? Da, da. Željna sam, i to ja. Da, da, i ne, ne. Da, da. Da, da. Mislim da se tamo može izbijati. Da, da, i ne, ne. Niko je bake. Što? Pa da, da, i ne, neko je bake. Pa da. Da, da, i ne, ne. I tako, sad smo... Što se... Po pitanju... Andre... Znate, ovo trebate novo napraviti, pa ono ne trebate novo napraviti, pa ovo staro trebate odjaviti, pa zatražiti, pa kaj nakomplicirali, ovi kaj sam zvala iz službe za korisnika... A čuj, gle, ljube moja, to ti isto koji u telemahu. Ja ne kažem, ima ljudi koji to sve kuže i razumiju. Kužiš? A na kraju ono kaže, možete imati ADSL od A1, mogu, ali on je negdje, neka sklopka negdje postoji, da on blokira, možda konfiguracijski ili... Ne paše. Ne paše. Znači, može on blokirati, može ti svašta. Mislim, ne kažem da ti njega ne možeš, ali zašto onda recimo relativno ono... Joj, ne znam se da smo dobro skrenuli. Ja sam zašto ne bi. Pa ne znam, tako da, ono, dati tih 100 euro na otplatu, ovo će doći u 12, mogo i platiti zdravo. E sad me zanima samo koliko ćemo mjesečno trošiti struje. Sad je mjesečno samo očitanje na mjesečnoj bazi je. Gle, nama će biti lakše. Oće da. Ja ćemo ovu dole moći kontrolirat, neće se ona bahatit sa strujom. Jako pređe preko 100 eura, izvoli. Odvjetnik, idemo. Reći odvjetniku, nemojte se ljutit, vraćan u roku 24 sata mora biti plaćen. I doviđenja. To je tako, to mora biti tako. Sada kad je samo očitanje direktora, može u bilo kojem trenutku doći samo skinuti glavni osigurač i bok. I Hrvati šuti i prvi. Je, ljubavi. A ti zaboravila da mora glasa na tebe. Pa znam. Ja nisam platila, znači mene dolaze elektroisključi. Je, tebe. Ali ti svačiš da čin da ono, u toj da ono nema ništa. E, kad bi elektra, kad bi elektra i da se da sa elektrom dogovorit, da se joj metni lijepo burica, a ako treba platiti. Briga ko koristi struju, nego na koga sad glasi. Tako je. Ali kad bi elektra... Stopi gotovo, diga njih. Da, samo da elektro hoće... Plati 1500 eura i ponovno će da vam vas uključiti. Diga. No. I za ostatak. I da hoće elektro doći te vure pregledati. Dolje je tko, taj ta. Aha, jel on ima vuru? Nema. Okej, okay. Kaznica, odmah na licu mjesta. Ne samo kod nas, nego kod bilo koga. Tako dvije. Ovo se može... A može se... Govoreći, reći da traži svoj. Da. Da, može. Tako, to se tako može napraviti. To je... Da. Da. Da, da sam pokvarena i da je pokvarena igra, mogla bi otići i reći ne, gospođa mi krade struju. Ona se priključila na moju uru i krade mi struju. Da. I gotovo. Tako da... A opet ne mogu, oni mogu istraživati i mogu vidjeti da nema ni jedan stan svoj ulog. Ne može. I to je veliki problem. Ne može, gle ljube.
Mene bi je bilo glupo da tebi neko stavi na gornji kat struj, vuru, ako su stube u tvom hodniku. Dobro, to je druga stvar. Kužiš, nju jedna. Za ostala dva stana koje posebne ulaze. Ne, to ona. Ona je vlasnica i nek se drablja s njima kad hoće. Ona je previše pametna, ona zna zakone i sve i nek plati. Ima ona novaca i deli. Mene više ona što je rekla, to nam je rekla. Ja s njom da ju vidim da je treba žlicko vode, ne bio joj. Više. Pa dobro, nećemo više o njoj. Ne, stavimo. Samo kažem. Zanimljivije je ljepše tebi. Pa ne, samo kažem primjer. Ja od kak sam se vjenčio s tobom, ja sad drugačije stvari gledam na toj bazi. Ono sam vam rekao. Da. Ja gledam stvari na drugoj bazi. Samo ono. Tako da. Ne želim se uopće s njom više batrgati. Nećemo više ima trgat, lijepo ćemo, ako treba skupljati noće, pratiti da zvojići da uđenju. Da. Stavljaju da nama stave novu, a njoj da ostavi stara i dobro. Da. Stavi sami. Tako je. I u pola cijene ćemo proći. Da. I to je to. Nema više. Mila lala. Da, samo što je kod njih problemu, neće na stare urednište rak. Ko? Ko li ti ne tako nije rak. Sjećaš se da su... Pa dobro, ja ću platiti 1000 eura koliko traže i zdravo. Nama tim bolje. Mi smo danjih 10 godina mirni. Užiš. Samo da molit lika kad bude postavljaju zvuru, da mi je kemijskom ili printerom isprintamo taj datum kad bude i da sa selotepom sa selotepom nalijepi današnji datum da mi imamo evidenciju i gotovo. I to je gotovo rješenje. Mislim da oni ne nalogu napišu. Ma dobro, da, ali znam, ali ti se nalog može zaprljati ili izgubiti. Skenirat ga može i klasificirat. Pa da, možeš i tak, da. Jedno ti zaštiđam te. No. Ljudi, idemo na stube, pa se vidimo vani. Evo ga, ljudek, izvukli smo se iz. Izašli iz potvodnika. Sad idemo polako prema Importane galerije. I tamo, pored njih, pored Importane telema. Tako je. I to je to. To je to. Idemo to riješiti šta je to. Šta trebamo i onda... A vi s nama šećete koji niste otkri van. Završavamo opet. Tako vidim. Dok izađemo iz Telemaha završavamo. Odnosno, u Telemahu nećemo snimat. Tako je. Je samo objekt pod video nadzorom, tako da ne smijemo snimati. Tako je. Dok izađemo van objekta, reći ćemo vam šta smo riješili. I gotovo. Tako da kažem, ne znam. Da, supruga priča da našeg... Aj Marko, idemo. Da našeg... Za našeg Toronta dole, koji laje bez veze. I malo smo komentirali o vlasnicima. Ne, nego ja kažem, kada sam rekla da je neobičajno miran bio, jer je mala, to su jako iskupno. Ali laje o nešto. Nešto na početcima laje. Ništa laje. Pa znaš šta ću ja tebi reći? Ti reci kaj god hoćeš. Ali te vlasnike koji imaju te kućne ljubimce, njima bi trebala posebna edukacija. Pa znam. Ne možeš ti udjeti kućnog ljubimca doma i stavit ga u dvorište. Meni to retardirano. Pa. Kužiš, meni to... Pa kućni ljubimci... Meni su suho grlo. Ovaj... Meni je to retardirano malo. Ono, uzmeš kućnog ljubimca, imaš ga doma, šta će ti? Onda ga pokloni. Kužiš, meni je to malo ono, van tač, kužiš, ne znam. Onda ga daj nekome ko hoće. Da. Se brinu kao psa. A ne, ti imaš psa doma i na njega vičeš tiho, tiho, tiho.
Pas hoće malo se prošetat, njemu je dosta kuće. Pas se na drugi način ne desira. Pas se mora desirat. Tako je. Što se ne viče tiho, nego mirno sjedi, tamo sjedi. Ma da, ali psuje isto koji naši Milanu što je dosad. On mora otići van, malo biti među ljudima, vidjeti koji kakav autobus vozi. Tako i pas. Pas ima opet druge radnje. On treba njuškat druge, družit se sa drugim psima, daj prošeći se po parku, po gradu, po Maksimiru, gdje god. Šta ćeš ti? Nekoj osobi koja je puna sebe višnja. Ona je sad mislila, ona misle da je arhitekt nabavila psa, da je ona faca. Nisi. Faca ti moraš biti da ti pokažeš. Zato je teško. Ako je misla negdje u domit ili nešto, neće niko na odgoju psa uzeti. Neće. Jel ga je sad teško odgajati, sad ga je ful teško. Znači. Tako da... Ali dobro, otak potom nije mi je priga, ona... Mislim, to je isto za sve vrijedi, ne samo za njih. Ma za sve. Pa neće mi više odgojiti. Ne, ja nisam mislio ne. Ja mislim zadnje sve, ona više za mene ne postoji. Ona je svoje pokazala. Zajedno s policijom, sa Centrom za socijalnu skrb. I to kad je lagala bez veze, to ćemo samo nagaziti. Šta se tako dušo? Šta je ovo? Šta je? Oj, joj, za Bog. O, baj, ne želim se više, ja kažem njoj ću ići samo na dušu, kad bude jednog dana nešto se dešavalo i kad se bude tražila naša pomoć. Ja sam prvi koji ne budem pomogao, prvi sam. Imaš one osobe s kojima si se čula, dopisivala, koji su vodili brigu o... Onom čemu se ti trebala voditi. Da. Spomeni mi, Hop! Užiš, ja više u nekim stvarima ne želim se s njom. Ma dobro. Eto, sad idemo vidjeti šta možemo tamo riješiti. Malo. Što možemo riješiti? Možemo adresu promijeniti. Pa možemo mi i adresu uzeti. Pa dobro. To uopće nije ništa skupo. Napraviš prezentaciju i eventualno zamijenit karticu. Možda je kartica već, makar sumljam, kartica je u njemu nova. Učiš. Kartica je u njemu nova i da vidiš kako će ići. Videa ima novih za montažu i za sve i to je to. Je, to ti je tak, draga moja, nema više. Mila Laja. Ovi se. A ćemo mi doma. Neku laganu večericu. Kumave pogledat. Onda ono dosadnu sapunicu. Joj, ono dosadnu sapunicu. Ja blage veze nemam. Ko je radio scenografiju te sapunice. Pa to ne znaš ko koga vara uopće. Onda bolje mi je ona na granici. Tamo znam da su šverceri i gotovo. Svaka zorka. Je glava svi. A? Svaka zorka je glava cijelog sela. Tako je. Čak i sa crkvom upravljam. Tak da, ono.
Da, slikao sam te kak djevaš. Daj. I tako. Da. Ne znam kaj bi ti čovjek rekao. Da, za ovom dva narada ili tri sjediti za drijemala dok je mano spava. Šta bilo? A drijemala sam ja pored noga. A boga mi je ja. Ali sjedeći. Nisam htio praviti kavu. Nisam htio praviti kavu. Zato kao šta je ovo, kako se ovo povoli? No, čije što ću danas? Da, što je? Ajmo, Halloween! Samo što nisu maskirani. Halloween! Ne, negdje idem na nekakav svi. Idu na krv. Ma dobro, daj, ali sad imamo morbidan. Pa nisam. Pa će ja nekad ih zaskoči. Ja ne znam kaj taj Halloween izmislio. Opće mi to nije jasno. A doslovce kad gledaš, svaki bok se slavi. Pa Halloween, pa ovako, pa onako, pa... Sad će bit, kad dođe kod nas, pa pozvane, nek samo Ivana probude. To je svake godine. Ili Josipa. A? Ili iduće godine Josipa. No. To isto trebalo zabraniti. Mi smo katolička zemlja i mi smo trebali takvi biti, a ne sad Halloween, šta imaš te? Hajde. I ovako se mladež potuče i policija ima intervenciju i svašta nešto. Zato ja kažem, od mene postoji samo jedna maškara. To je one maškare u oči. Da. E, voli me to. Čiste se odnosno i u oči, pepenice ili čiste sjede. To je to, nema ni Halloween i ovo. Ma jasno, to je tako. To tako treba biti, to se mora. Jedne maškare su odvaj kada. Da, a ne sad. A negdje su te jedine maškare tradicija, jer oni halloweenski zvončari su tako i nastali. Da. Što su kao u povijesti, to kao vjerovanje da tjeraju sa svojim zvonima zlo. Da. To je ono cirkus. To je valjda i po svijetu najpoznatije. Da, ajmo tu. Pa ću kod banke gore izbijat. Štišlazim ja nikom izbijat. Dobro! Pa to nici ne boli. Ajmo. Pazi ovo, gdje su učio od malena. Pa da. To je hit. E, bome. To je hit. Neće Ivan to radit nikom. Pa neće, boga mi. Ni osnovno. Samo znaš kaj je problem. Oni će to radit u osnovnoj školi. To je problem. Ako djete opišem na vjeronauk, ja djetetu to neću dozvoliti. Pa neću ni ja, ali ko te pita? Ali i te škole, svakog Boga oni obilježavaju, okej? Okay? Zakaj se ne obilježava dan kruha, već dugo nisam jedino ovaj Hrvoje mali kod nas. On jedino, mama mu stalno peče Barbari taj za dane kruha. E to zavisi gdje je. Ja sad ne znam da je još kod mene u školi osnovno još uvijek ravnatelj i vjeroučitelj. Eto gdje je vjeroučitelj i ravnatelj, to da. To se onda držite toga, ali gdje je neko ovako, to sumnjam da više drže gdje. Da. U kojoj školi. Da. Više ono, ajmo reći tradicionalne škole, ali sad su više manje sve škole pokupile modu neku tjeraju, ne znam da. Kakvu modu tjerate. Škola stara preko 100 godina, a tjerate modu. Ono. Kakav Halloween, nema Halloweena i ovog, ono. No, to nešto cirkus. Cirkusiranje, ono, daj uči, djecu nećemo. Onda rađe Halloween. Sve to spobjeđuje. I rađe to pa kad to njima ne paši. U oči ovoga provedi na hranjenje u crkvu. U oči svi svetih. Ajmo tu pa ćemo, pa ćemo vrijeme.
mislim ono, onda mi je logičnije to, dan u oči svih svetih, da. Provedi uz klanjanje u crkvi, provedi, cijelo noćno klanjanje imaš, pa svi danas po, ono, organiziraju. Mislim da je to počelo inicijativom Skaca, Palme. I od Palme pa i dalje. Krenuo, mislim pa da, da, ali niko ti to kaže. Prije će ti povući neku, da malo smanjim brzinu. Ovo ne mogu. A ne mogu, to sam... A, dobro, ideš iz mene. To mi je terasa. Dobro, ideš iz mene. Ovaj, šta sam ti htio reći? Oni će ti prije glupost, to ti je koji na YouTube-u. Video kao video povuče toliko pogleda, onaj kaj se bacio sa Krčkog mosta i to, to je dobro gledan video. A ovo gdje ti recimo promičeš obitelj, gdje ti promičeš ljubav, gdje ti promičeš vjeru, to je niš gledanje. Isto kao i oni kaj se tebe prozivali, joj, Gordana je ošamarila Ivan. Daj malo pogledaj šta je Ivan radio. Daj pogledaj. Znači šta ja moram djete pustiti da raskrvari glavu i onda bi rekli da, Gordana je neinteresirana za djece. Mislim, kužiš, neke stvari moraju ljudi shvatiti, neke stvari oni se tako svi ponašaju, ono, ko da... Pa onda nam sva silna rijeđanja, pa ovo, čekamo, saberi se, saberi se više. Ja ne kažem, ja volim, kad meni neko kaže neke stvari, ja volim kad meni neko neke stvari kaže iskreno, neko kad mi dođe, kad mi takvu glupariju napiše da boli glava. Tak da ono. Ne znam. Isto koji za Božička je onaj, kak se zove, onaj zeleni, da se ne mogu sjetiti. Grinč. Da. To je meni tolika glupost. Ono, Grin je ukrao Božić. To ti je kao da je neko tebi roknu šamarčinu da ono, da slovo kaže, da poljubiš poz. Mislim, to su takva nešto. Danas valjda, ne znam kad su obilasci, valjda danas su, da, danas vještica, obilazak Zagreb. Daj, ne mogu. Kaj? Ništa. Ajde. Ajde, idemo. Teraj. Teraj. Tako da kažu. Je. Eto nas ljudi pomalo. Ja sam čak krivo i razvio. Napravio računicu. Mislio sam da će doći 36, sad je 31, 52. Joj mene.
I tako moja susjeda je trampa. Tako moja susjeda je trampa. Pa i ona na posao. Sad kak je ovaj to iz prozrma malo. Eto, sad vremena ti je 13 eura. Da. Ajde idemo. Čekaj, ima tu je prema nama. Opa, da. Sad ćemo mi tu da šiknemo gas. A da vidiš da izlaze ko autobus. Ko autobus imamo. Tako. Viš koliko je tehnologija uznapredovala. Bog te ne moraš u banku ići osobno slati. I sad ovo lijepo je osobno vidljiva u sustavu i gotovo. I sad, to je to. Sad mi policija ne bude barem pričala, joj, to je kazneno djelo, to je ovo, to je ono. Ili Marina kad mi dođe, pa ono, znaš, ti ovo, ti ono. Znaš ovo, ti to ste trebali, odmah, ovo, ono, opa. Dobro, gledali ste jako dugo kroz prste, te ste meni se gledali. Mogla sam samo tako protiv kazni. Što je istina, istina. A čuje, malo kazne nisu male baš. A nisu. Ipak su to, zagrebački plavci. Bro. Brr. Bleh. Sad se meni štuca. Neko već spominje. Pa ne znam. Sad, gledam što te radi. Ako radi, dobro, ako ne budemo. Tek pomješali. Još ima ljudi unutra. Maj ovaj radi. Ljudeki, mi smo ispred telemaha, sad ćemo mi da provjerimo stvari i to je to. Dragi naši, nismo uspjeli ono dobiti karijer, jer je ugovor na 2 godine, a dobro, Bože moj, možda se i ovaj mali ću ja kroz nekih mjesec, dva probat vidjeti šta je s njim, možda čak i njega stavim nazad, vidjeti kako će on funkcionirati. Najprije bi možda bilo dobro da se ja priključim sa svojim mobitelom, pa da ga 24. Je, ljubav je, ali ne znam gdje ćeš se ti njega proključit kad ti je nadzor pod malim. Znaš. Tako da, mislim, ja mogu, što se mene danas osobno tiče, ja njega mogu danas spojit i da bude na printeru ili tamo gdje je sad onaj veliki, pa da ide u pogon ovaj, eventualno... Ali čekaj, pa kartica je... Kartica je šta? Pa kartica je u ovom od A1. Tako je, da. Onda A1 ne možeš koristiti. Ovo je koji sad momentan. Pa ja bi otišao zajedno s tobom, kužiš, da vidimo kak bi on sad radio. Aha. A joj da, tebi nema... Sad pokući internet, nemaš ništa na ovome, tek dok se sutra ne obnovi, da. Ponovno, ne pokrene, ponovno od 500 da pokrene. I tako nemaš ništa sad sa svojim internetom. Mislim, možeš dodatni paket
aktivirati i da, nešto. Da, mogu to, ali nema smisla. Ali dobro, gledaj, budemo neke smisli pa ćemo vidjeti što i kako, ali okej, okay, ono... Ne znam da li ima mogućnost ovaj... Ne znam gdje bi bilo u Pevecu da se kupi ADC, da bi to negdje se tako kupovalo, onda bi ga svi išli kupovati. Ništa, idemo sad baku nazad, odnosno baki poslati poruku. Da, sad ćemo se javiti baki. Ništa, tu se odjavljujemo. Mi se tu odjavljujemo. Završavamo naše druženje. Naše druženje, naš vlog. Da. Do sljedećeg videa. Šerajte, lajkajte, sve ostalo. Komentirajte i to je to. Da. Meni liži ovo se prvom. Da, i meni isto također. Ovaj. I to je to. To je to. Da. Nemamo kaj da. Dobro, eto, ništa. Eto, do sljedećeg videa uvodnu večer. Da. Da. I laku noć svima koji su... Da, dan, pardon. Koji idu ranje spavati. Dan do sljedećeg videa, jer ovo izlaze u jedan u podu. Da, ali vidi se da je u noći sniman. U noći je sniman, zato što se vraćamo... Doma. Iz doma, da. Da. A do tada lijepo, dobro. Tako je.